Ćao ljudi, evo nisam se oglašavao dva dana, pa sam rešio da sad napravim jedan klip. Poslala mi je jedna osoba na mail tri videoklipa koje ću vam ostaviti nakon ovog mog kratkog monologa da pogledate. Neću vam ostavljati ono što se dešavalo, znate svi da se Marko Perović bio popeo, pretio da će da skoči i to. To ste svi već vjerojatno vidjeli, to nema potrebe da vam ostavljam, ali ću vam ostaviti nešto gdje on hteo bi da kaže, ne bi hteo da kaže, pa krene pa stane, u neku ruku ga i razumijem, ili ipak je kod njih u, što se kaže, u kandžama, tako da mora da igra po njihovim pravilima, ne sme da priča mnogo, što je jasno, ali se vidi da na ovim videosnimcima vidi se njegovo nezadovoljstvo i da bi onda izađe napolje i da to nema apsolutno nikakve veze sa Natašom, već da je njemu, što je očigledno, njemu su prenešene informacije da ga njegovi drugari sada u neku ruku i pljuju zbog toga što ih je izdao, ali dobro, u to ne bih da ulazim. Evo samo da odgovorim i na par komentara. The Gru, ja mislim da je tako upisan, mi ostavio komentar kao evo ti, kao hvalio si Gastosa što je izašao, evo ti, on se sad vrti opet oko vile, kao šta sad imaš da kažeš i sad neki, ne znam, nešto, mislim, ne razumijem zašto meni postavljate to pitanje. Pa on se vrti oko vile, ne vrtim se ja i dalje stojim iza toga. Svaka čast svima koji su napustili parove, koji su izašli, to su trebali mnogo ranije da se postave tako, ali dobro, nikad nije kasno. A to što se neko sad vrti opet oko vile, oko onog magacina tamo, to mislim, šta imam ja sa tim, nek se vrti svašta, neka uđe ponovo ako hoće, mene to ne interesuje. Ja kažem svaka čast svima koji su napustili i samo, kažem, trebali su mnogo ranije, ali dobro. Drugi komentar, ne mogu da setim kako je ta osoba upisana, da li moj videoklip, da li ja plaćam porez na ovo što radim. Ne znam zašto ljude to interesuje sad kad nemaju šta, pa kao jel ti plaćaš porez na to. Mislim, totalne nebuloze, gluposti, kad ljudi nemaju šta, oni tako lupetaju. Mislim, da li ja plaćam porez ili ne plaćam, to je apsolutno moja stvar. I ako ga ne plaćam, ja ću biti odgovoran i kažem za to nema, apsolutno nema nikakve veze sa osobama koje to komentarišu. Ali eto, ljudi su malo, da kažem, poremećeni, pa tako lupetaju neke gluposti. Mislim da nemam ni jedan više komentar na koji bi trebalo da kažem, da dam neki odgovor. Sve znate, vidite sve sami šta se dešava. Ne treba ja puno da pričam, ali jedna stvar. Ja koliko sam upućen, kada se neko popne na zgradu ili tako nešto i preti da će da skoči, ne znam, sa mosta ili ovo, to se tretira kao remećenje javnog reda i mira. U takvim situacijama treba da dođe policija, hitna pomoć i vatrogasci. I da se onda porazgovara sa tom osobom koja je pretila da će da skoči. Zašto hoće da skoči, šta je bio ovo je... Ali ovdje je očigledno da policija, što se tiče Happy televizije, opet ne radi ono što treba da radi. Ne znam iz kog razloga, imam svoje mišljenje zašto policija ne reaguje na neke stvari. Ja da sam se popao recimo negde na neku zgradu i da sam pretio da ću da skočim, policija bi došla bi hitna pomoć, došli bi vatrogasci, skinuli bi me odatle, onda bi otišao na razgovor verovatno sa psihijatrom, psihologom i s kim već i verovatno bi me zadržali malo u pritvoru, jer osoba koja preti da će da skoči sa neke visine od, ne znam, 10, 15, 20, 30, 50 metara, nešto nije u redu sa tom osobom i mora da se ustanovi o čemu se radi. Zašto je Marko pretio da će da skoči, ali očigledno policija, kao da je Happy televizija druga država i policija ne reaguje. Ne znam iz kog razloga se to dešava, zašto ne reaguju na te mnoge stvari, mislim, ok, reality, pravite show, ali neke stvari moraju da se znaju, opet zakon treba da bude isti za sve, ali dobro, mislim, i više nego jasno da njih ne dira niko za mnoge stvari, silovane su devojke, sekle su vene, svašta se dešavalo tamo, policija nije reagovala. I da, što se tiče, poslali su mi neke poruke što se tiče vezano za Mirelu.
šta se dešava sa time, sa tim slučajem što je bila ovaj silovana. Ne dešava se ništa. Znate da me je devojka napala posle toga, pričala za mene da sam ja nešto protiv njene volje radio, jednostavno ta tužba je povučena, jer ja ne mogu da tužim u tuđe ime i da ja ispadnem budala, da dođe do suda i da ona dođe da kaže ne, nisam ja silovana, to Boško lupa. Pošto shvatio sam da tim ljudima nije za verovati, jer oni očigledno svi danas pričaju jedno, sutra pričaju drugo. Ne želim da ulazim u te priče njihove, pošto ispo, ko što sam ispo, mislim ispo, nisam ispo ja budala, nego eto neki ljudi su prvo pričali kod mene jedno, pa su se poslije pojavljivali tamo, pričali sasvim neku drugu priču. Jednostavno s tim ljudima ne želim da imam bilo kakve kontakte i da učestvujem sa njima u tim njihovim planovima koje oni imaju. Ja sam rekao kad dođe do suda, ako treba svedok učesnicima, ako im trebaju slike, snimci, sve što imam, bez problema mogu da me predlože kao svedoka, to ja smatram da je moja obaveza da na sudu iznesem sve to. A što se tiče toga da ja dalje nastavljam to vezano za Mirelu, tu neću da se bavim time, sad čujem da me hvali, ali džabe, mislim, pljuneš me pa onda me hvališ, ne ide to tako, barem sa mnom to ne ide tako, jer ja, što sam pričao pre 4 meseca, ja to i dan danas stojim iza svake svoje reči, nisam promenio ni jednom svoje mišljenje, niti pričao jedno, pa sutra dan pričao nešto drugo. Svi znate da od početka pričam jednu istu priču i da je to tako i da sve što sam rekao to se dešava i tek će im se dešavati pošto su učesnici očigledno shvatili da sa njima ne može da se manipuliše i ne dozvoljavaju više to. Evo Marko se popeo, hoće da skače, mislim da je hteo da skoči, skočio, ali ne znam šta bi postigao time, samo bi povredio sebe i to verovatno niko ne bi ni znao jer bi se to izbrisalo. Ne bi se pričalo o tome. Ali eto, opet, meni nije jasno zašto policija tu nije odreagovala, mislim, popeo se čovjek, hoće da skoči sa zgrade. Dođite i vidite o čemu se radi, iz kog razloga, šta je njegovo nezadovoljstvo. Pa su oni sad toliko, ko su mislali ljudi, da Happy Portal je objavljivo da je to kao zbog Nataše. Ma koja Nataša, bre, nema to veze s Natašom, dečko će da izađe odatle, jer i više nego očigledno da se njemu prenose poruke da njegovi drugovi za njega govore da ih je izdao i tako dalje. Tako da on sve to zna i upućen je u to, iz tog razloga je verovatno pokazao taj neki, da kažem, revolt i hteo je da pokaže kako je on i dalje njihov prijatelj i kako je sve to i verovatno jeste, to što je on ostao ne znači da on nije njihov drugi prijatelj, barem to je moje mišljenje, dečko je ostao jer ipak ušao je tu, ne želi da izgubi taj honorar za koje je potpisao, ali dobro, neko to smatra izdajom, ja mislim, izdaju. To jasno je da ti ljudi, kažem, oni će danas reći jedno, sutra drugo. Izdao, ne izdao, on je ostao unutra i želi da uzme svoje pare za koje je ušao i to je to. U neku ruku ga i razumijem zašto bi izašao da izgubi honorar za koje je potpisao. Ali dobro, nebitno, videli ste svi šta se desilo, to neću da vam ostavljam. Da gledate, videli ste da se popeo, da je pretio, da će skočiti i tako dalje. Ali ova tri klipa koja sam dobio, sad ću da vam ostavim da vidite, gde se jasno vidi njegovo nezadovoljstvo, gde on priča kako mu više nije mesto tu, čak i onaj drugi učesnik, ne znam kako se zove, je rekao da je njega sramota što je unutra. Tako da jedan moj savet, mislim, hepijevci bi trebali sami da zatvore taj reality, a ne da dozvoljavaju jer ispašće, verujte, mnogo veća glupost i mnogo veći problem, samo polako. Evo, vidjet ćete da će u jednom trenutku da se pojavi osoba koja će da im zagorča sve unutra. Samo polako, to će se desiti jako brzo, kao što sam bio rekao pre 4 meseca da će učesnici kad budu shvatili neke stvari provaliti vrata i izaći napolje, to se desilo, tako će se i ovo isto desiti, samo je pitanje dana. I kad će se pojaviti neki učesnik koji će shvatiti da se dole manipuliše sa njima, da se radi sve i svašta i napravit će im takvu scenu da im neće biti dobro. A sad ostanite da pogledate ova tri klipa koja sam dobio, gde se jasno vidi, čuje sve šta je Marko rekao, ali da vam ja ne prepričavam, ostanite pa pogledajte. Nikola Beloket. Jesam, izdajnik sam i dupljak. Hvala. A sada, evo, ajde da pričamo možda malo ozbiljnije na tu Ajde, da temu, se malo baš je. ozbiljimo i to. Da. A koliko, hoćeš od 1 do 10, 10 ili 5, 6?
Pa ja nisam stekla utisak da tebe bilo ko od takmičara koji su izašli napolje da tebe podržava. Nema veze, kako ste vi stekli utisak, baš me ne interesuje nešto, pravo da ti kažem. Ne samo mi, nego i gledalci napolje. Da, i za njih me zabolje uvrti. A i čini mi se... A i za produkciju. Jel još nešto? Pa ne, iskreno, za ovo, znaš. Ja vam iskreno odgovaram. I čini mi se da oni napolju isto gledaju kao ovaj gledalci. Drago mi je, drago mi je. Drago mi je. Drago mi je što gledaju, neka nastave tako da gledaju. Još što ti ne veruješ u to? Što imaš takav stav kao da mi hoćemo da vas posvađamo, ne razumem? Tako, što imam takav stav. A zašto misliš da bi ti ja prenao nešto što nije tačno? Tako. Zašto? Tako. Ne vjerujem više nikom ništa. Iskreno ti kažem. To je to. Hvala. Gastod je na pitanje da li je bio neku majvu, da li je... Na ne interesuje da je plavi, ništa će. Da li je izdajica i Tanja i svi vi? On je rekao jeste, kao što nije, kao i svi. Šta treba mi da kažemo? Ne treba mi nešto da kažemo sad. Jel mi treba nešto da kažemo tu sad? Želite neki ustav, šta da kažem? Što ti imaš taj stav, ne razumijem. Što si ti ljut na mene, što oni za tebe pričaju da si izdajica, ne razumijem. Možda i na tebe i na mnoge neke. A što? Po ovom pitanju. Pa nisam ja kriva što oni tako misle. Pa nisi ti kriva, niko nije rekao da si ti kriva. Tako? Imam pravo, ja mogu da kažem kako ja osjećam. Ali ne postavljamo te mi kao produkcija pitanje o ovom. Pa znam, evo ja njima odgovaram, i vama, i njima, i svakome. Ja tako odgovaram. Šta se desilo te večere? Se oni vama rekli da ih vi čekate unutra? Kako? Jesu oni vama rekli da ih čekate unutra? Ne, rekli su idemo kući. Meni je tako rekao, i mi možda. Ja da pričam ili vam. Gledaj sad, vidite koliko ima verzija priče. Napolje ima 6-7 verzija priče i vi ovdje imate... Mogu ja djela da vam kažem? Mlade, Gasto, Karadžan, oni sve znaju i to je to. Ja ne bi komentarisao više ovu temu i neću da komentarišem. Hvala. Ali očigledno je da oni ne misle... Nema veze, neka misle kako god hoće. Ako ima ja, ako imaju nešto sa mnom i to, i oni, i produkcija i to, možemo da pričamo. Što produkcija? Pa bilo ko. Bilo ko, gledalci, kogod, ja neću da pričam ovu temu i to je to. Više neću da pričam na tu temu. Oni znaju sve kako je bilo, šta se odigralo. Jer ako vi kažete ispred produkcije da možemo da pričamo, mi ćemo da pričamo. Hoćete da pričamo? Ne znam ja šta ste pričali. Pa dobro, onda bolje da čutim i da sjedem i to je to. Ja ne znam šta ste desili. Zbog sebe, jer ja sam došao da zaradim ovdje. E pa to je fair. E pa to, ja ti kažem tako i to je to. To je fair odgovor, potpuno. To je potpuno fair odgovor. Sjajno, ne, ovo je sjajno. Što si ne ljuka. Tako, što je sjajno i što je divno i što je bajno. Ma ne razumijem što je taj stav. Bolje da idemo u izolaciju srećeti. Što? Da zaspe malo. Pobjegao sam prije u izolaciju, pa me limonci digli, pogled koliki su. Doveli ste ovdje gorile da nas... Ja mislim da tebi smeta što si dobio taj epitet. Ne smeta mi uopšte. Ne smeta mi uopšte, ja znam da mi ne smeta. Ja znam da oni tako ne misle. Od koga dobio taj epitet? Niti Mlade, niti Gastroz, niti Lakić, ja znam. Ali nema veze. Pa ti misliš da je ovo montirano pitanje? Ne. A kako, ako oni to misle, je lepo, onda ti hoćeš da kažeš da je ovo montirano pitanje. Ne, ako oni misle o tebi... Anđela, gledalci misle šta god hoće. Ako oni misle o tebi sve najbolje i kao super, a onda su gledalci misle ovako... Pa nije nego to više puta Neda rekla ovdje za stolom i pomenula se tako. Pa kako to može bude tako? Oni misle sve najlepše, a gledalci uporno tvrde... Zaista. Kako, jel tebi... Jel ti lakše da kažem da sam ih izdo? Jel vam lakše? Što bi meni bilo pa evo, ja tebe pitam ispred produkcije stare ili nove. Koja produkcija? Kako želite? Stara produkcija, nova produkcija? Kako želite da odgovorim? Da li da idemo u izolaciju 500 eura popika? Šta želite? Pa nema veze. Ne, najviše osuđen Marko. Vidjet ćete to. Bogu hvala, vidjet ćete da budete izašli. Anđela. Anđela, ko je najviše osuđen? Marko. Samo Marko. Od svi? Da. Pa pomimo si Tanju, mene, Begija. Hoćeš istinu da ti kažem? Ne, ja sam, da ide, slušaj što pričam. Hoćeš istinu da ti kažem? Što sam najviše osuđen? Dupe ne zaboravim. Mogu da završim ovu temu? Pa verovatno zbog Mladena tako, pa zbog te situacije. Nije. Ne daj Mladene, nego zbog Mladena sam rekao. Zbog te situacije je to sad tako. Marko je osuđen. Zato što se Marko nije našao, mi nećemo da navodimo sad kakve su situacije bile i zašto su neki ostali gde su ostali, a neki su se vratili. Marko se nije našao u toj grupi ljudi koji su negde morali da odu. Mora. Na sat vremena, Marko nije pripadao toj grupi i bio je drugoj grupi. Sad neću da pričam da smo mi ostali gore ili otišli dole, to sad nije ni bitno. To se dešava na samera. Tako da to je to. Da se našao u grupi toj, on bi verovatno bio napolju, tako da je. Dobro, okej, samo napolju, kad budeš izašao, Marko, posjeti sve za to. Znaš, da me ne interesuje, Anđela, sreće mi, što će ljudi da mi reču. Znaš, koliko me interesuje, sreće, ja jedva čekam da izađem odavde, zar ne vidite vi to, Dani? Ja ne mogu ođe, ovo na silu sve radi. Spredase li se vi sad, ja molim Boga, nikoga nisam izvao šutra, niti da glasa, niti da ne glasa. Ispoštovat ću koliko mi ugovori, to je to.
Realno da ti kažem, evo sad tebi iskreno ti kažem. Da, ono, na silu sam ođe, iskreno. Mislim, protiv, ne mogu svojim ljudima. Pao sam, brate, kao ono, da sam likvidiran, evo. Ja sam se vratio, ja nikad nisam imao, sad iskreno, niti s ovom produkcijom, niti s ovom problem. Ali mene bezveze situacija svakako ispala, ja nekako ne mogu svojim ljudima da se uklopim, to je to, ne pronalazim se ovdje više, realno, i to je to. Bolje da ide, brate, ono, lagano, ja neću dokrenem niti dupetom vrata da zatvorim, to ne želim, niti ovome, niti onome. Ja sam ja ispoštovan, i to je to. Ja ne mogu da kažem ni protiv koga ništa, na happy. Ja skidam i u ovoj situaciji, i s ovom produkcijom, i s novom produkcijom, i u prošloj sezoni u kojoj je baš bila ova produkcija, ispoštovana sam bila do zadnjeg, zadnjeg centa. Do zadnjeg centa. I u Parove 6 je bila ova produkcija, ispoštovana sam bio. I u Parove 4 bila je prošla. Ja ne mogu da grišim dušu, neću, zato sam ovdje. Ali mi je žao što su moje jedno, drugovi moji sabornici otišli, malo mi je teško i ne pronalazim se više tu i to je to. Jel mnogo lakše ovako kad otvoreno pričamo, možda će ljudi napolju promijeniti mišljenje o tebi? A ne interese, Mađala, kad mene nešto ne interese, ne interese. Iskreno ti kažem. Ja, Anđela, evo, ja kažem to isto za sebe. Majke, mene je sramota trenutno što sam... Evo, iskreno. A nije to prigovorno za ovu situaciju? Evo, vezi s ljudima, nema ništa. Ovoj cirka sam ja ušao i priča koja je bila, ja sam tu negdje sebe mogu da pronađem, ja sam rekao jedino ne želim da budem ono što je bilo nekako. Ne, stvarno sramota što smo. Možeš se osjećati od onog dešavanja, pa na to temu nemaš. Dobro, hajde vidimo sljedeće pitanje.